Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite još jedno izdanje emisije Gde studiraš? Tema današnje emisije biće iskustvo naših studenta u programu razmene Erasmus. Više o tome ispričat će nam Divna Đokić. Dobar dan, Divna. Dobar dan. Koja je putem ovog programa obišla tri zemlje? Divna, reci nam, završila si Prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu. Kako si se odlučila i kada si se odlučila za program razmene? Ja sam zapravo završila tu biologiju i to mi je bila početna stanica za moju generalnu ideju da se bavim marinskom biologijom. Tako da je jedina logična stvar bila zapravo da odem da studiram negde da bi to sebi mogla da priuštim. Koji su bili uslovi da se prijaviš za program Erasmus? Konkretno za moj smer, koji je bila zaštita i biodiverzitet mora, postojala je opcija da se napravi taj neki kao profil. U kome su svašta nešto tražili, između ostalog i literaturu s kojih su učila i tako svašta nešto. Ali generalno, da ti kažem, ideja, konkretno šta se traži, niko nikada nije saznao. Ja koliko znam, jedino što mogu da izdvojim je neka možda vannastavna aktivnost i eventualno neko prethodno iskustvo s inostranstvom. Znači nije bio bitan prosek na fakultetu? Pa mislim da nije, ne znam, ne mogu da tvrdim sigurno. Ne znam šta je bilo presek. Ali konkretno da, ne bih znala. Dobro, a reci mi kako si, zašto si odabrala baš Portugal kao mesto, to je zemlju u kojoj ćeš završiti master studije? Pa, kao što prvi step. Da. Master studije, da. Tako je. Prvobitno je bila glavna stvar da studiram marinsku biologiju i jedini zapravo master preko Erasmusa koji smo mi mogli kao neurounijski studenti da upišemo je bio ovaj moj. E sad druga stvar je što je za prvu godinu bio izbir između tri zemlje. Dakle. Mogli da se bira između Portugala, Nemačke i Španije i Belgije, izvini. I ja sam se tu odlučila za Portugal, međutim to nije bio zvaničan, konačan zapravo odabir. Oni su nas kasnije razvrstavali po svom nahođenju, opet ne znam po kom principu, ali eto, ja sam srećom završila u Portugal. Na kojem jeziku se odvijala nastava? Na englesko, međunarodni je master, tako da je zvaničan jezik bio engleski. Da li si naučila portugalski jezik? Jesam, ali ne tada. Ja sam, pošto sam prethodno već bila jednom godinu dana u Portugalu opet na razmjeni. Za vrijeme osnovnih studija. Ali za vrijeme osnovnih studija, tako. U okviru kojih sam ja obavezno imala da idem na časove portugalsku kao jedan od predmeta na fakultetu. Tako da sam tu naučila, ali mi je naravno sjajno došlo poslije te druge godine da utvrdim znanje. A da li si bila na istom fakultetu? Ne. Na kom si fakultetu bila za master studij? U FAR, u Univerzitet Algarve se zove. U redu. Da li je novčana pomoć od strane programa Erasmus bila dovoljna da izdržiš na godišnjem nivou? I više nego dovoljna. Stvarno su izdašni do te mere da sam ja mišljenja da su oni glat mogli dvoje studenta za tu količinu novca da iškoluju. I ja verujem da je možda to ideja što smo mi ovdje u Srbiji učili skromnije da živimo i realno to nije bilo neophodno, ali je svakako bilo lepo da moći sebi da priuštiš apsolutno sva putovanja i razno razne hobije i shopping i svašta. A kako si pronašla smeštaj? Je li bio organizovan u okviru? Ne, oni što organizuju to je novčana nadoknada, plaćene studije kao školarina i zdravstveno osiguranje. Za sve ostalo si prepušten sam sebi. Naravno, zavisi, uvek imaju te neke kancelarije za međunarodne studente koje su sjajne stvarno uvek i izlaze susret studentim, pomožem kako god mogu. Tako da su oni dosta pomogli, ali dobro, u zavisnosti od zemlje do zemlje to se drugačije organizovano, poznaš malo lokalci i to studente, pa ti oni pomognu i objasniti kako to sve radi. Nakon Portugala nastavila si svoj put i završila si jedan semestar master studija, to jest druge godine master studija u Irskoj. Kako je bilo studirati tamo? U Irskoj je bilo sjajno. S tim što je vreme, naravno, klima je mnogo drugačija, to je bio zapravo najveći šok. Je li ti je bilo teško da se prilagodiš na skroz drugačiju sredinu? Meni je bilo teško ujutro da ustajem kad pogledam iz prozora na kišu i oblačno vreme, ali eto da kažem da je to bilo nešto kao najlošije od cijele priče sa ostalo, sa ono bilo sjajno i moji tisti su više nego dobri. A koja je razlika u organizaciji nastave u Portugalu u poređenju sa Irskom? U Irskoj ima mnogo više prakse. Nas je bilo manje tamo i nekako je, verovatno, smo bili mobilniji
i izvodljivije to bilo sve za organizovati, ali stvarno smo dosta išli na te terene, imali dosta praktičnog rada i bilo je baš ovako, kako kažem, intenzivno s te strane. A i drugačije, stvarno je dosta drugačija nekako filozofija studiranja, ocjenjivanja i tako toga. Imali smo dosta tih nekih grupnih kao seminarskih radova u grupi i nekih, kako da kažem, kvazi istraživanja na osnovu kojih smo mi morali da koristimo neke metode koje smo ranije učili, tako da zapravo je sve dosta okrenuto ka praktičnom znanju. U odnosu na Portugal, da li su u Irskoj cene veće? Da li si tamo izdržala sa novčanom? U Irskoj je bilo knap. Ali knap u smislu da sam sebi priušćavala većinu stvari koje sam želela i to je sve tako uspelo da prođe u okviru budžeta. Ba, Irska je mnogo skupa. Mogla bih da tvrdim da je gotovo duplo skuplja nego Portugal. A kakvi su ljudi, gde su bolje reagovali na strane studente, u Portugali ili Irskoj? Pa, oba univerziteta su prilično mala bila, tako da im je bilo dosta zanimljivo i tamo i ovamo. S tim što smo u Portugali imali više interakcije sa domaćim studentima, jer smo imali par Portugalaca na grupi, a i neka predavanja smo imali izmešana, tako da bilo to, što se toga tiče, bilo je zanimljivije. U Irskoj smo bili vrlo, da kažem, izolovani jer smo imali, ta predavanja smo imali samo mi u našoj grupi. Živjeli smo u kući, tako da nismo po domovima i tako mogli da upoznajemo druge studente. Zato je moje iskustvo bilo ljudi koji su zapravo živjeli u domu. Ali glavno, poenta je da je manje bilo interakcije sa studentima u Irskoj, tako da mi je to baš onako žao. Ali su sjajni bili stvarno u oba slučaja. Jedino je u Irskoj naravno bilo lakše zbog jezika. To. A preko koje organizacije si se prijavila za studentski dom u Irskoj? Pa, to je opet... Kako se pronalazi? Da, ja nisam bila u domu u Irskoj, ali su neki od mojih kolega bili. Mm-hmm. E, opet tu stupa na scenu ta međunarodna, kancelarija za međunarodne studente, gde ti možeš da apliciraš za taj dom i onda oni, šta je u njihovoj moći urede, da ti upadneš. Sad, zavisi kako je organizovano, negde nije za strane studente uopšte dom opcija. Mislim da je u Srbiji baš taj slučaj. Dobro. A negde to apsolutno nije bitno, dokle god se plaća slobodno, njih to baš nešto i ne interesuje. Nakon Irske vratila si se na Iberijsko poluostrvo, ovog puta u Španiju. Kako je tamo izgledalo studirati? Pa potpuno neuporedivost, zato što sam ja u Španiji bila da radim svoju tezu i najviše vremena sam provela u laboratoriju, tako da je faktički sa školom i univerzitetom nisam imala apsolutno ništa. Imala sam mentora, profesora koji je vodio tu laboratoriju, tako da sam ja svojih 6 mjeseci Barcelone provela u toj laboratoriji. Nisi, nažalost, imala vremena da obiđeš Španiju? Pa malo sam putovala, nije da nisam, ja sam putovala sam. I tu sam se družila s tim ljudima iz laboratorije, srećom bila je dosta mlada ekipa. Tako da, potpuno drugačije iskustvo, ali opet pozitivno. Pored novog iskustva, stekla si i nove prijatelje. Da li si sa ova tri fakulteta i tri zemlje, da li si ostala u kontaktu sa njim? Jesam, ali to svakako moram zahvalim Facebooku, jer baš stvarno razmišljam o tome šta bi bilo da moramo sad da pišemo pisma i razglednice, to je vjerojatno ništa od toga ne bi bilo. Ovako je dosta komotno i lako, tako da da. Da li su te posetili u Srbiji? Da, bila mi je skoro jedna drugarica baš iz Barcelone. I oduševili su, da, naravno, bilo im se. A za koji fakultet od ova tri u Španiji, Portugalu i Irskoj, za koji fakultet te vezuju najlepše uspomene? Pa mislim za Faro, jer sam tamo bila cijelu godinu. Samo našim gledaocima da kažemo, Faro je u Portugalu. Da, u Portugalu, da. Na jugu. Dobro. S obzirom da je vreme fantastično, da je tu bila plaža i bilo je baš onako i vremenske prilike i fizički je bilo vremena da se uživa, da se malo putuje i tako dosta smo se družili, tako da mi je to mi je ostalo nekako najlepše. Koji je od ova tri mentaliteta najbliži nama? Gde ti je bilo, da kažem, najlakše da se uklopiš u društvo i način života? Lomim se između Španije i Portugala. Sve što sam ja u Španiji bila u Kataloniji, to je taj deo Španije koji je nekako više ima taj zapadnjački sistem, više nego ostatak Španije. Tako da su onda možda oni hladniji u odnosu na ovaj ostatak, da kažem, prosječnog Španca, kasteljano Španca. Njih sam par upoznala i oni su stvarno su onako, da kažem, meke duše i veseli ljudi.
A Portugalci su mi, meni lično, za, prirasli za srce još prvi put kad sam bila, meni Portugal stvarno zemlja snova. Oni su onako sjajni, su vrlo su otvoreni, drželjubivi, ali su odmereni, nisu toliko, kako da kažem, slobodni kao recimo Španci. Tako da ne mogu baš da se opredelim, ali taj deo svijeta očigledno mi prije. Kakvi su tvoji planovi za budućnost? Da li su vezani za Srbiju ili možda za neku od ovih zemalja koje si obišla? Pa iskreno, ja bih voljela da se bavim ovo što sam studirala, to je zaštita mora. Definitivno je da ja to ne mogu da radim u Srbiji iz očiglednih razloga. Ali mi to nije apsolutno jedini plan. Ja, sigurno bi jedna od opcije bila kada bi za to postavila neka mogućnost da ostavim u Srbiji, možda čak i da upišem ovde doktorske. Tako da sam sada u nekom prelaznom periodu gde zaista razmišljam kako bi, šta bi mogla dalje i gde. Ali svakako ćeš se opet odlučiti za program razmene? Pa da, moguće. Mislim, sad trenutno su mi sve opcije otvorene, što je koliko je zanimljivo, toliko baš i nije. Ali dobro, sada sam u tom periodu, tako da sad baš razmišljam šta bi da bi mogla, ali sve opcije držim otvorene. A da li je, na primjer, u Španiji nakon završenih master studija postala mogućnost da tamo pronađeš neki posao? Pa problem svuda je, najveći problem je što nismo, ne pripadamo Evropskoj uniji. To je definitivno najveći problem što se tiče papirologije. Jer kad bolje razmisliš zašto bi oni zaposlili, moraš da budeš mnogo, mnogo, mnogo iznad proseka da bi se oni dodatno sebe deranžirali organizujući tebi papire i sve te dozvole koje bi trebalo, a mogu da zaposle nekog iz Evropske unije, uz mnogo manje stresa. Pretpostavljam da ti je dosta dokumentacije i trebalo kada si odlazila na razmene. Da li je organizacija Erasmus pomagala u prikupljanju tih? Da, jesu, bili su jako predusretljivi, ali mislim da pre nas uopšte nisu bili ni svesni koliko trebaju da pomognu i koliko od toga treba zapravo da se uradi. Pošaljeni su svi bili vrlo otvoreni i ljubazni u početku, a onda mislim da su do kraja već izludili od mene. Ono, ovde fali pečat, ovde fali potpis, šalje opet original i tako to. Mislim, nisam je bila jedina, bilo je tu par ljudi iz neevropskih zemalja, evrounijskih zemalja. Ali su da, vrlo su predusretljivi, mada mislim da nisu ni svesni koliko... A da li je bio još neko iz Srbije? Je, bila je sa mnom jedna devojka, isto iz Novog Sada, a nismo se poznavale pre toga, zato što je ona 3 godine starija od mene. I bili smo, da, i zajedno smo čak bili u Portugalu, zajedno smo završili taj master potpuno na povezu. Također nismo napomenuli, ti si iz Beograda, odlučila si se za fakultet u Novom Sadu. Zbog čega? E pa u startu je bila ideja s tom razmenom. Ja sam to načela još pre nego što sam otišla da ne imaju taj razvijen taj sistem razmene sa nekim drugim univerzitetima. Pored Portugala sam ja bila, mislim da se ide u Švedsku i možda još u Španiju. Za Beograd nekako nisam imala prilike. Odmah si započela put do Novog Sada. Tako da sam odmah krenula. I sada ja sam išla u Petnicu, tako da je dosta mojih drugara zapravo bilo u Novom Sadu. Nekako mi je bilo komotnije da odem tamo. Mislila sam da će biti bolje, nijednom trenutku se nisam. A da li možda fakultet, prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu nudi bolje opcije u vidu razmene za razliku od Beograda ili je? Sad ja ne znam kako je to trenutno, pošto u posljednjih par godina se stvarno dosta tih opcija otvorilo. U Beogradu su sve te kancelarije za Erasmus i tako to, ali znam, tako da za Beograd ne mogu da tvrdim, ali znam da Novi Sad sjajan su ono što se toga tiče, ne samo PMF nego univerzitet i da ima dosta tih opcija. I da prilično ide glatko saradnje, s obzirom da se sad posle nekog vremena to već sve izverziralo, da kažem, tako da bez nekih većih problema može da se ide, svi su upućeni već u proceduri i tako to. Ja znam dosta ljudi koji su bili na razno raznim mestima, tako da mislim to sjajno funkcioniše. Koji bi savjet dala budućim studentima? Zašto da izaberu ovaj program? Pa, za ovaj program konkretno mislim da je sjajan jer praktičan je, u smislu da ne moraš da apliciraš za fakultet, odvojeno za stipendiju. To je glavni problem kada priželji da se studira u inostranstvu. Ali s druge strane, iskustvo kao tako je sjajno. To vjerojatno kažu svi koji dođu u emisiju. Je genijalno upoznavati različite ljude, kulture, jezike, navike, ali iznad one ideje od 10 dana na moru. Ovo je nekako mnogo drugačije iskustvo kada ti Portugal postane svakodnevnica, pa kao ja dosta mi je zašto zdravim, onako, hej, u Portugalu, ko si misliš, sad ćeš da radiš, nećeš biti ovdje ceo život. Tako da, generalno, ta ideja razmjene je stvarno, stvarno sjajna. A Erasmus je pritom još bolji zato što je stvarno međunarodni program i imaju, bukvalno iz cijelog svijeta su bili ljudi. Tako da smo imali prilike da razmijenimo iskustva i priče
I onda recimo sve te neke predrasude ili neke priče koje si ti čuo ili pročitao negde, da to može lepo da sediš, da piše, hej, je li se rada kod vas rada, ono nije glupost. Tako da nekako imaš širu sliku, objektivniju sliku o razno raznim temama koje god da te interesuju i nekako možeš bolje da sagledaš i sebe i svet i u državu Srbiju za koje, mislim, razne priče i to predrasude i ti možeš da služiš svrci u tom smislu da malo kako osvetlaš obraz nama u svetu što nam za sad sjajno ide kako sam videla. A kako je tebi išlo kada si se družila sa kolegama sa fakulteta? Kako da kažem, kako su te prihvatili s obzirom da, kažemo, nemaju svi baš tako divnu predstavu? No? Pa, nažalost. Da, sreća je što su to sve u principu obrazovani mladi ljudi, tako da nema baš nekih onako žestoko uvreženih loših mišljenja, da kažem. Ali da, naravno da sam nailazila na razne neke predrasude, neke sulude informacije, koje su apsolutno netačne, neke možda stavove lošije koje od onih što bi trebalo da budu. Tako da mi svi studenti iz Srbije u inostranstvu, znam dosta drugara, svi imamo tu neku potajnu misiju da budemo, kako da kažem, nosioci dobrih vesti u Srbiji, da se trudimo da nas pokažemo u što boljem svetlu. I ljudi to jako lepo prihvataju. Ja mislim zato što, kao što sam već spomenula, da su dosta svi obrazovani, informisani, da sve one informacije koje imaju ne uzimaju zdravo za gotovo. Tako da su vrlo otvorni da čuju našu stranu priče i šta se zapravo ovdje dešava. Tako da mislim da nam dobro ide, da ova ideja je skroz super. Da budemo za svesti. Kraj preporučujemo ovaj program budućim studentima. Apsolutno. Apsolutno i znam da postoje te kancelarije za podršku, sigurno. U ostalom uvek može, hvala Bogu, Facebook da se pronađu ljudi koji su već bili, ja znam da su svi koji su ikada bili u inostranstvu na razmjerama vrlo otvoreni da daju savete, neke konkretne informacije, kako već. Tako da sigurno može da se isječka preko prijatelja. Prijatelj koji je bio ili nešto, tako da grebite rukom nogom ako se može. Sviđa, sve može se iskopa, da. I sve se može pronaći na sajtu. Apsolutno, da. Sajtovi su vrlo informativni. Možda nekad budu malo komplikovani, ali uz malo truda to nije problem. A i uglavnom su vrlo fini da odgovaraju na mailove, tako da što god nije jasno pošaljete mail i oni... Nadam se da će tvoje iskustvo pomoći nekom od gledalca. Ja se nadam, da. Zato što je stvarno sjajno i šteta bi bilo da neko koji je u mogućnosti i koji ima entuzijazme i želje da to uradi, da to propusti, pošto je stvarno, kako da kažem, iskustvo koje menja život, definitivno. Divna, hvala ti što si bila moj gost. Nadam se da kada se vratiš sa nekog od puta da ćeš opet gostovati kod nas. Hvala vam što ste pozvali, naravno. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Gde studiraš? Ostanite uz naš program.